Kako je to zrela ličnost u odnosu na nesigurno? Hoćemo da čujemo to. Vidi, izgubila sam ovo. Dobro, nema veze. Ajde, šta kaže? Jedan od znakova zdrave, uravnotežene ličnosti jeste sposobnost da govori i deluje direktno, po najkraćoj putanji. Bez lažne skromnosti, bez skandala, bez nagoveštaja i dvosmislenosti, odmah preći na stvar i na samu suštinu. S druge strane, čovjek koji je neuravnotežen i nesiguran u sebe, prisiljen je da deluje po kružnim putanjama, manipuliše, vara i na svaki mogući način izokreće. Ovo posmatranje može se koristiti kao detektor sopstvenih slabosti za treniranje psihološke stabilnosti. Svaki put, kad direktan put ka cilju zbog nečega bude zastrašujući, treba promisliti zbog kog bolnog mesta ne želi da direktno deluje. A onda skupiš snagu i ipak rizikuješ da se igraš otvoreno, bez kruženja oko grmlja. Par godina prakse i nikakvih bolesnih mesta neće ostati. To je ono što ja kažem, nauči da kažeš neću ako nećeš. A nemoj da mi pričaš ne mogu, ne umem i ne da mi mama.